Zlato, koliko zapravo znače ovi događaji i sada posle svega? Imali smo priliku te gledamo skoro na svadbi, sada ovde. Pa da ti kažem, jel ti ja delujem neko ko ne voli svadbe, veselja, ovakva lepa druženja, tako da stvarno sam u haosu, verujem, jem što radno, jem što paradno, jem što privatno, ali evo stignem. Mislim, ne ofarbam se, znaš, jedino to, ali ja stavim ove moje mašnice, zakamufliram i tako dolazim srcem i dušom. Tako da mi je drago i hvala ti Boži da je prošla ona korona. Ja sam rekla neki dan, bili smo kod Đanija kao pušteni slanca. Šta to znači? Daj bre, dve godine nismo se ni videli, ni bili smo kod divljaci. Tako da, evo, radujem se u svakom slučaju, pogotovo ovde kod moje Nadice, koju ja mnogo stvarno volim, mnogo, mnogo je stvarno volim, ona to zna, i kako peva i kakav je čovek, tako da, da sam srećna, mislim, šta da vam kažem. A znači li to da si zbog Nadice ispalila seku Alici, s obzirom da danas ponedeljak i nisi s njom otišla u grad? Ne, srce moje, taman posla, ja seku obožavam, volim je. Ali pošto je već bio dogovor, Nadica je poslala poruku, ja sam obećala i naravno da sam objasnila mojoj seki i rekla da imam te obaveze i sve ovo što sam sada vama rekla, da non stop nešto radim, da sam u haosu, verujte mi, s majstorima i svašta nešto. Tako da smo mi ostavili tu večericu i sigurno ćemo biti zajedno na toj večerici. Radujem se u svakom slučaju jer seku obožavam. Šta mislite o situaciji između Milice Pavlović i Ane Nikolić, pesma Poveruj? Pa evo, ja ću da budem stvarno najiskrenija i da neću da komentarišem takve stvari zato što volim. Stvarno i jednu i drugu, pa ne bih apsolutno da dam svoj ali neki sud. Ali zato sigurno imate stav, prosto... Pa imam ja svoj stav, mislim ja imam 60 godina i svoj stav sam ja odavno rekla. Tako da nikakav problem. Ne znam, opet kažem, ne znam da li je zbog medijske neke pompe, da li je to stvarno, pa zbog toga ne bih... A kome ide u prilog zbog medijske pompe? Pa mislim, svima nama, mi je, vidite, ja sam sad i pričam sa vama i meni ovo, hvala vam što mi ukazujete ovo poverenje. A mislim da i vama, mi isto takođe, jedni drugima trebamo, lepo sarađujemo, ali sad ne bih, stvarno volim jedni drugi, majke. I ne bih volela da komentarišem, pa aj neka bude neko, ako ljudi drugi komentarišu, pa neka neko bude. Ja stvarno i ne volim da pričam o svojim kolegama kada su tako neke škatljive teme. Kad sam ja u pitanju? Ako treba, se skinem sad i gola. I nikakav problem ne postoji. U svoje ime govorim sve, a što se tiče drugih, mislim, stvarno, kolega, nešto nisam iz te priče i izvinite što ne možete da dobijete, mislim, stvarno, neki odgovor koji bih lupila bez veze. To ovo najiskrenije. Zato, ali bi moglo to nekada se dogodi između vas i Goce Božinovske? Pa nisim, evo, jedino da skroz poludimo, mislim, jedino da se ne zna šta desi, da bude smak sveta ili možda u nekom drugom životu, ali to, mislim, godine pokazuju, 40 godina, to je nemogućnost, mislim, između mene i moje Goce. Pa i sa drugim kolegama, stvarno, a mislim, sa Gocom, to.